Ćao ljudi, dobrodošli još jedno čumuranje. Prvo ću da vam predstavim moju današnju postavljenu liku mode koju sam vam prikazali, jednu moju sjajnu drugaricu, prijateljicu i fenomenalnu gošću, Vanju Bursać. Vanja, kako si? Fantastično. Hvala prvo na pozivu. Što bi se rekla onako pristojno, televizijski. Hvala što ste me pozvali i što smo se skupili u ovolikom broju. Pa nego, kako mi se uvek skupimo u velikom broju i čak i kad se razilazimo u klubovima, mi se okupimo posle na afterima u velikom broju. Tako je. Malo manjem nego u klubu, ali odebrano. Rekao sam prvo tebe da najavim, zato što si gošća, ali bi volio iskoristiti ovaj moment jedan da ispričam i gde se nalazimo. Nalazimo se trenutno u kulturnom centru Dorćol, koji se nalazi u Mikela sa broj 46 i to je jedna ovako jedna oazica kulture u ovom jednom, doduše, zanimljivom bloku za razliku od nekih drugih blokova koji nisu puno zanimljivi. I tu sam imala čast da na otvaranju izložbe Baby Girl Anastasije Pavić puštam muziku na otvaranju te izložbe. I ta izložba traje do 11. juna. Evo, ja držim ovaj katalog upravo zbog toga, jer smo bili na otvaranju 11.5. 11.5. A zapravo to je do 11.6. Tako da sam iskoristio poslednje momente da im ispričamo nešto malo i o izložbi. Od ovih modnih dešavanja ja sam bio, ali nismo stigli da snimimo i zato sam i želao zapravo da tebe spojim, tvoje gostovanje u ovom divnom jednom novom sjajnom ambijentu i sa tom jednom sjajnom izložbom. Da, i eto i to provučemo i da pozovemo gledalce, znači do 11.6. možete doći da pogledate izložbu Baby Girl. Baby Girl, zanimljiva je izložba zato što se baš nakon na jedan zanimljiv način igra sa tim konceptom pola, to jest roda, da budemo precizni. I mislim da je to nešto što će ljudima biti zanimljivo da vide, jer je baš napravila na tim fotografijama, to jest tim umetničkim delima, potpunu kontru između to kao muškog i ženskog i nečega što je vrlo zanimljivo. Jako je zanimljivo. I moramo da pomenem i Gorana Popovsku koji je sve to fotkao u saradnji sa umetnicom, koji je sjajan modni fotograf, ali je i uleteo ovde i u jedan projekat. Pa dobro, da, Goran Popovski je generalno sjajan fotograf. Sjajan, da, ja on je da jedan od trenutno, mislim da neće biti samo trenutno najbolji fotograf kod nas. Ne, on radi već 4-5 godina ozbiljno, a sad je u ekspanziji. Sad je u ekspanziji, mislim da je njegova karijera nešto što će nam ulepšavati naredne decenije našeg života, tako je. Sjajno. Meni se dopada posebno ovde kao i u X vitaminu taj baš fazon i ovde u kulturnom centru Dorćol, baš zapravo to što su prvo su novi umetnici, mladi ljudi imaju šancu da se prikažu, a drugo zato što te žurke, odnosno izložbe, evo sad ja odmah na žurke, ko čemu? Čim mene vidiš, ti pomisliš žurka. Ali ne, zapravo je sjajan moment upravo uklapanja DJ-inga u umetnosti, jer kao nije DJ muzika koju pravimo za široke narodne mase, mislim u nekim situacijama da, ali opet da se malo taj elektronska ta muzika zapravo prebaci u jedan zaista umetnički, za šire ljude da shvate da je to zapravo isto jedan ozbiljan umetnički kontekst. Da je dobra ta sinergija. Sinergija jeste, mislim nismo je naravno mi izmislili, ali nekako sam ja i pokušala u skladu sa time što sam videla, jer sam naravno videla te komade sa izložbe i ranije. I onda sam imala tu slobodu i ja sam se naravno konsultovala i sa umetnicom, bila sam u fazonu, jer imaš ti nešto što bi ti želela da se čuje, ona bila u fazonu ne, kao nama se dopada šta ti radiš i kao dajemo ti potpuno slobodu. Tako da je to u stvari na kraju ispalo dovoljno da sam se ja malo igrala tu sa muzikom, a da nisam opet išla previše u koncept i dobro, naravno da je to na kraju odvelo ipak u neku, da kažemo, mini žurku,
Pa da ti kažem, ovaj dežurka je takva bila da čak i kad si ti otišla, ja sam ostao do pola četiri. Ovo, do pola četiri ujutru u kulturnom centru. Komšije, ovo inače nije slučaj, to je samo nije, se tako slučajno, ne, ne, to se ne dešava. Ali moramo da kažemo i da ovde je vrlo zvučno ozvučeno, odnosno, kako se kaže, ne ozvučeno, nego... Izolovano. Izolovano, da, da. Zapravo. Ovo, tako da nismo remetili red i mir u ovom divnom dvorčarskom kvartu. Tako je, i ono što je stvarno bitno napomenuti je da je kulturni centar Dorćol kulturni centar, a ne galerija, tako da u budućnosti ćemo imati prilike da vidimo i sadržaj koji nije samo galerijski, galerijski, znači nije galerija, nego je kulturni centar, tako da, da mislim... Da, mi smo već imali ovde jednom, kad je bila Lidija, kad je imala svoju... Ona je imala postavku svojih radova, drugih nisu bile samo fotografije i slike, nego da. Kao te konceptualne njene umetnosti. Tako da ovdje će svašta se dešava. Možda je bilo loše da ljudi zaprete na stranici Kulturni centar Dorćol na Instagramu. Tako je. Tamo najčešće ima ovaj obaveštenja šta se dešava, kako se dešava, a Vanja i ja smo vrlo često ovde gosti i kad se ništa ne dešava... I kad se ništa ne dešava, mi eto popijemo kafu. Ima divan kafić ispod, ima ova divna galerija ovde, ima galerija još jedna, i ima divna fontana napolju i stolovi za ove divne letnje, prolične večeri, uživat ćete. Upravo su prskali i komarce, tako da je i taj deo, pošto je ipak blizu Dunava. Ovde unutra mi smo snimali s polja. Tako je. Jer trenutno je dole isto zaista taman, onako ne pre gužva, ali dosta ljudi. Dosta ljudi, da. Elem, kako, ne znam odakle s tobom da krenem, pošto iz celog života se znamo, ne znam, i ja stalno kažem, ne znam iz kog života se znamo, ali svakako... Ja bih rekla, moja slobodna procena je iz pretprošlog. Iz pretprošlog, sigurno. Znači, iz prošlog veka, ali iz pretprošlog života. Da. Tu mi ja negde pokušavam da... Samo nam se u svakom životu obnavlja energija i drugarstvo. Pa jeste, tako je, i zapravo tako je, postajemo... Sve bolje i bolje. Tako je. I u nekoj mnogo boljoj konekciji smo. Iz svakog druženja postajemo prisniji. Tako je, slažem se sa tim. I kako da kažem, i konec ne znam, skupo bi nas platio. Ako znaš skupo. Ne, ali zaista ti si, mene stalno su ranije kao Zoran Party Manija, kao ovo ono i kao negde, ja sebi uopšte ne doživljavam tako. Meni je kao kultura života da izlazim. Kao. Mislim, ne znam, to je moj, ja radim sve što treba preko danas, ja svako jutro ustajem u 7, ali kao moje minglovanje, druženje s ljudima, pravljanje izložbi, organizovanje, snimanja, salon, ne znam, puštanje muzike, sve to nekako kao zapravo jedan lifestyle od kog meni kad neko kaže kao imaš 45 godina i dalje izlaziš. Kao. Pa tako kao i što, meni treba da umrem. 32, kao imaš 32 i dalje izlaziš. I mislim, to jeste moj lifestyle. Ja se bavim noćnim životom, ja se bavim organizacijom dešavanja, ja se bavim puštanjem muzike, prosto to, radim na festivalima, znači noćni život jeste nešto što je sad doduše u poslednje vreme postalo moja pasija, više moj hobi nego što je zanimanje, ali opet tu sam, isto kao što sam ja i DJing uvek posmatrala kao hobi, jer mislim da to kao, hajde sada da kažemo da se ja u poslednje vreme mogu nazvati DJ-em, ali u odnosu na ljude koji su to zapravo, ja sam samo, kako da kažem, jedna bleda, ne kopija čak, nego ja uvek volim da kažem da sam ja zabavljačica. Pa tako i ja kad puštam muziku, sad nešto u poslednje vreme igram slučaja sve ređe, od korone na ovamo, ali kad sam, tako sam i krenuo, to smo malo prepričali bez kamera, zapravo smo pričali o tome kako smo ušli u to, mene su pozvali, puštam muziku, ja to nikad nisam radio i to za novu godinu na jednoj velikoj gradskoj žurci, širom zatvorenih očiju, ali davnih dana. I ja sam kao, pa ne, ne mogu ja to, kao prvo spremam se za novu godinu, idem već kao imam neki svoj program, a drugo kao radim tog dana u svom trećem, puštam muziku od pola 12 do pola 1 kad je kao
Hajp najveći, a ja to nikad nisam radio ni u kafiću. Da, kao. Da. Ali ovi vrlo brzo su me oraspoložili. I ovaj, mislim, kako bih rekao, ovaj, finansijski, a onda naravno moja drugarica Bebe, kao ja zovem, ona kaže, nikakav problem, sad ću ja ti sve to kao objasnim. I onda kad uđeš u taj jedan fazom puštanja muzike, kad naučiš da raspoznaš publiku koja je tu, ja ne volim one DJ-eve koji rndaju svoj fazu, nas kao nikom se ne sviđa, oni dalje rkaju. To je lepo rekla, to je lepo u jednom, da li to bi intervju, mislim čak da je bio neki Boiler Room Talks, Honey Dijon rekla, koji inače neko koga ja stvarno cenim i mislim da je jako interesantna, strašno bitna za scenu, sve. Ili ona je rekla nešto u fazonu, sad ću ja to naravno prevesti sa engleskog i prepričati, naravno, ali suština je bila, stvarno me više ne zanima da dolazim u klub, da slušam ploče od nekog artista koji imate samo vas, petorica, i kao kao se zabavljamo, ne, kao hoću da vidim ljude kako plešu, hoću da vidim ljude kako se zabavljaju, i to je to. Mora da se napravi hajp, znaš. Mora da se napravi hajp, i oko nje se konkretno, recimo, stvorio hajp od tog njenog čuvenog Boiler Rooma u Australiji, koji je bio, ja ne znam, kataklizma, mislim, uporedila bi to kako, ako ste gledali nekad snimke kada se dešava, kako se to zove, muslimani kad idu da se mole, kad u Meki, sad mi je stao mozak, Bože. Znamo ono kad se klanjaju. Kad se klanjaju, baš tamo gde je, ja stvarno sad ispričam se, što ono, ne zna li, mi je stao mozak. Dobro, setit ću se za dva. Znači, to je potpuno, setit ću se za dva minuta. I kao, njen DJ pult je u sred gomile ljudi. I tu nema ni šanka, nema ničega, samo ona, njen DJ pult i ona koja je okružena hiljadama ljudi. I kao, koji svi plešu i svi su u delirijumu totalnom, na nekakvoj vrućini, u delirijumu od njene muzike. I kao, mislim da je to suština, da je suština da se ljudi zabavljaju, a nije suština da mi sad neko tu drnda i pravi se nešto najpametniji pa, na svijetu. Pa uglavnom ovaj, ljudi koji najmanje, mislim ne samo u muzici, u DJ-ingu, nego, znaš, oni kao ja sam sad neki ekstremni umetnik, kao ja volim, ne znam, sada puževe sa ne znam čim, kao, znaš, ono, kao, da, ne jedem pljeskavicu na ulici, ali kao žablji batici su mi super. Kao super, ne, znaš, kao, od toga mi se ono... Očigledno volim slaninu. Znači, očigledno volim slaninu i čvarke. Znaš, onda kao, mi neki ljudi koji smo, mislim, u noćnom životu bili pre nego što smo puštali muziku i pre nego što smo, mislim, ja izlazim od svoje 14. godine gotovo svako veče. Sad malo, ne svako veče, ali u tom periodu do svoje 35. 6. 7. sam izlazio svako veče. Tako, ja sam počela sa 13. da izlazim, kad sam ja, jeli, počela da izlazim, znači neke 2003. je bio aktuelan drum and bass, ja sam izlazila na drum and bass. Naravno. I onda se moj ukus dalje širio i razvijao, ali baš to što si ti rekao, kao, ovo mi je kao, ne jedan pljeskavica, ali žablji batici su mi super, to mi je isto kao, mislim, moramo biti svesni okruženjem u kojem živimo. I jako me smaraju ti ljudi koji su vrlo u fazonu, narodnjaci su kao big no-no, jer, mislim, to je tvoje kulturno nasleđe, da se ne lažemo. A meni se dopada, ti to ne moraš dolazila da si sigurno na Benakibu kad su imali splav, brod tamo preko puta. Da, jesam, bila sam možda jednom, dva puta. Ja isto, zato što je to nama preko reke. Da. Ali kako se zove, tamo je puštao muziku, ne mogu se setiti ko je bio DJ tačno, ali on je tako presecao tu taj neki, recimo, ne znam, elektronsku muziku sa, nemam pojma, Zdravkom Čolićem, na primer. I neki, bukvalno taj fazon, ne ono kao Baby Doll Oliver Mandić, nego kao nego Čola. Nego već ipak idemo, da, kao idemo Baby Doll neko... i Oliver Mandić i ne znam, Dino Dvornik su ipak... Kao moderni, znam. Moderni, ipak su oni malo više pop. Da, nego... A Zdravko Čolić je na vrlo
On je tu na granici, na granici da ide u narodnjake. Da ide, da ide u narodnjake. Mislim, ja sam inače veliki fan Zdravka Čolića. Ali hoću da kažem da je to fenomenalna bila žurka i da svi ti kao ljudi koji ne, kao ne slušaju, svaku, prvo svaku pesmu znaju, drugo mi imamo ovde, odeš u, nema pojma, gej klub kao, i tamo od četiri piće isključivo narodnjaci. Kako je četiri, ja svaki god kad sam bila... Ja nisam sad bio 100 godina. Mislim, ja stvarno iskreno da kažem nekako... Sad, ali opet s druge strane, kao ako već pričamo na tu temu, LGBTQ+, ili kako sad već, sigurno sam propustila neko zlovo, nemojte da se ljudite, znate da sam saveznica. Su bili opinion makers kad je muzika u pitanju. Oni su prvi koji su slušali disco, oni su prvi koji su slušali house, prvi koji su slušali techno. I onda je meni sada čudno, i posebno čak i ovde, ja se sećam davno kad sam ja tek počela da izlazim i tek počela da izlazim na gej žurke, je bila muzika koja je bila elektronska. I onda sam ja nekad tokom godina doživjela priličan kulturološki šok kad sam shvatila da se u tim nekim gej klubovima pušta većinski turbo folk. Što ja opet kažem, ja nemam sa tim problem, ali mi je opet malo kao površno, i baš sam pričala sa jednom drag kraljicom juče na tu temu, kao hoću da se malo izađe iz tog šablona Britney, Rihanna, Madonna. Znači, da samo izađemo malo iz tog uskog okvira, jer mislim da postoji mnogo zanimljivih stvari. Pa ja mislim da zapravo, ja već sam baš sa Jelenom Mačić pričao o tome, kad je ona bila gošća kod mene, da kako, na primjer, sad se provlači po, ne znam, tim nekim, kako se zove uopšte, optimist, jel se tako zove časopis, da? Neka Elektra Elit, koja je neka prostitutka iz, ne znam, Nemačke ili odakle god već, i sad kao ona, žena kao takva, mislim, neka čovjek, žena šta god, nek radi šta god hoće, ali mi imamo toliko cool trans umetnika, trans ljudi koji žive normalan život. I zašto sad ne kapiram taj moment, zašto mi nego kao neko ko se time bavi, ja se ne bavim time više, zašto nema, na primjer, ne bi sad pominjao imena, zato što ne znam da bi toj osobi odgovaralo. Verujem da, pošto mi je isto bilo u emisiji, imamo umetnike koji pravi odlične performanse, baš o tome, o promjeni pola, o, zove se ta predstava Body Confession, ne znam da li si gledala. Nisam, ne. Od Alex Zane-a, to je jedan fenomenalan igrački performans, predstava da se na kraju on je se skine goj i ti vidiš sve te ožiljke tih operacija i svega, i kroz jednu ozbiljnu muziku i ozbiljan umetnički rad je prikazano da se čovjek ogolio kompletno u tom tako stanju. Je, zato što... I onda bi možda ljudi, ovi koji ne kapiraju trans zajednicu, mislim da ne treba kao gurati, e tako ta Elektra Elit ili kako god, ona je snimala neki narodnjačku pesmu, pa ne znam koliko je dala za taj spot, pa ne znam, sad svi kao nešto vidim po Instagramu, svi kao Elektra Elit, rekla ovo, rekla ono. Mislim, daj da malo damo prostora mislim nekim da ljudima to... koji su mnogo kvalitetniji, nekom shvatanju da se sada to i gura kao, to jest veštački od toga pokušavaju da naprave kemp. Da, koji ne može prođi u suštini. Koji nije to to. Znači, da. Ajde da se držimo da je to jedna stvar i da to nije kemp, nego da je to neka svoja zasebna kategorija tih turbo folk, šta god, da. Te kulture, turbo folk, LGBTQ, kulture. Ajde kažemo kvir kulture, ili ne kulture, potpuno je to nebitno sada. Znači, ja nemam negativno mišljenje o tome, postoje stvari koje mi se sviđaju i u ovome i u onome, mislim. I mislim da tu postoji nešto da se kao nameće, da ti kao, sad ti moraš da misliš, da ti kao, ako ti ne misliš da je to kemp, kao ti si kreten. Pa ne mislim da je to pa kemp. Ne možda da mislim, ja znam, da. Naš prosto. Mislim da je to u redu što se dešava.
ali ajmo da nazovemo to svojim imenom. Da, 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 nije to prebacilo igricu, znaš. Nije to prebacilo igricu, tako je. I ovo, ja se sećam kad je krenulo 2010. recimo, uopšte sa tim gej pravima i kad su prebili one gej ljudi i sve to, mislim, mnogo ljudi drugi ozbiljniji su stajali kao podrška. Stajao je Lečić, ne znam... Sad... Dobro, on sad svakako nije. Pa dobro, sam zbog ove fere, da. Ali ne, hoću ti kažem, pričamo o vremenu pre 15 godina i više, ne znam ni koliko već, ovaj, ne znam, lupam, Severina, Jelena Mačić, Biljana Cincarević se slikala, ja sam se slikao, neki ljudi koji kao prosto imaju, znaju ovaj svet i imaju veze i kao, ja za mene voli uvo, razumeš, nisam ja to radio za sebe, kao, nego za nekog drugog, ja nemam problem, ja nisam imao problem, razumeš, niko nema od tih ljudi. A da. Sad, znaš, izlačimo neke narodne pevačice koje maltene one plate da budu kraljice Prajda, mislim, koliko gej ljudi imaš prijatelja, koliko imam ja. Ja ne znam nikog da je rekao da je Nataša Bekvalac kraljica Prajda. Razumeš kao... E, ali mislim da je tu razlika između tebe i mene što ti nisi na Twitteru. Možda imaš nekakav nalog, ali nisi. Da. I sad, pošto je tamo zajednica koja je gej zajednica, je baš jak. Izuzetno. I postoji ceo taj jedan talas onih koje stvarno misle da je Nataša Bekvalac the shit u kao... Dobro, da, ali onda imamo isti taj gay pride na kom se projavi 500 ljudi i 300 iz organizacije, a nemamo 5000 gay ljudi koji šetaju. Razumeš? Dobro, to je, mislim, taj pride... Na tom Prideu sam i ja puštala muziku, baš na tom, to je bilo nekoliko pevačica. Pa mislim, ja sam s Natašom dobar drug i kao nemam ništa protiv Nataše. Ne, to je nikakav hejt, apsolutno, ja je obožavam. Da se ispravim, apsolutno je obožavam i mislim da je to sve super i kao volim njenu muziku, čak i često negde gde možda nije najpopularnije pustiti neku njenu pesmu, ja volim da pustim neku njenu pesmu, pa nek se onda on ispit i baš... Je to. Pa ne, pa u svemu ima nešto što valja, da. Pop muzike, znaš, što vas je sramota pop muzike, posebno njene, znaš, koja je očigledno i jedina pop muzika, ja nisam ni na jednu njenu pesmu naišla, ni da je na granici. Dobro da ona ne radi narodnjake. Znaš, totalno to, kao. I ne znam zašto, ne mogu, moj moj mozak ne može da kao isprocesuira. Ali taj Pride je bio vrlo specifičan, jer oni mene... nisu hteli da puste na taj Pride, baš konkretno. Nisu hteli mene da puste, da uđem u kolonu. Kao neko ko je tu non stopa, da. Znači, kao neko, znači, policija mene nije htela da pusti jer su oni mislili da sam ja sa sve mamom u štiklama, crvenoj haljini i namontiranom frizurom. Mislili da sam ja potencijalna pretnja, tako da meni se za taj konkretno, ne kažem, možda bi bilo 300 ljudi više, ali mislim da je to i neka stvar organizacije i sad se već tu, sad je već i kod nas taj Pride napokon došao na neki civilizovan nivo u smislu da se šeta, a ne da ideš u potpunosti zaštićen od policije, nego prosto nekako dobila neki malo više civilizovani oblik, čemu se ja naravno radujem, ali takođe nikad ne ustanem u 10 ujutru nedeljom da šetam, iskreno, mislim, ali to ne znači da ja manje ili više podržavam, mislim, ja potpuno isto podržavam. A ne, ja umem da kritikujem stalno i onda nekad ispadne da ja ne podržavam, zapravo, naravno podržavam, slikao sam se za toke izložbe i toke projekte se radio za podršku i čak sam ja pravio izložbu za otvaranje jednog Prajda, samo mislim da organizatori moraju mnogo bolje, ljudi koji se konkretno bave time, da mnogo bolje koriste ljude koji su LGBT ili trans, šta god, koji žive svoje normalne živote, koji imaju svoja zanimanja, koji su završili fakultete, koji su umetnici, nebitno, nek bude vozač autobusa ako je treba, a ne da guramo neke prostitutke. Ne vole da se eksponiraju ti ljudi koji su kao možda i donekle otvoreno gej ili šta već, po nekakvom mom iskustvu, ne vole pretrano da se eksponiraju.
kao not their jam, kao ne zanima ih, prosto takva vrsta promocije. Prosto žive u svom nekom tom svetu i što je meni u redu. Ne, pa svakako u redu, pa ne treba seksualno opredeljenje da ti bude posao, mislim. Da ti bude posao, naravno. Ili da te neko gleda kao zato, kao je ovo je trans žena, kao okej, kao... Kao ne, zato što kao ti si super zato što si gej, ne, ti si super zato što si super. Ili si super ili nisi, mislim, nebitno je si gej, si treći čas. Baš je to ono, novi nivo prihvatanja je to kad naš, ja više naš ne... Pa ja zapravo sve vreme pričam o tome da mislim da je sad sledeći level tog nekog prajda i borbe za prava gej ljudi upravo to da ove neke ljude koji su takođe LGBT, ne možemo da veličamo sad neku prostitutku iz Nemačke koja je zaradila pare, znamo kako, sad kao puštamo njene spotove i ona ima intervju i ona priča, pritom je Bosanka, nije ni iz Srbije, nema ništa protiv. Ali da. Kao niti je živela ne, ovde, iskreno, niti zna... Ja iskreno ne znam uopšte kome se radila, ona otvoreno kao to zna se. Ne, ona otvoreno priča kako je prostitutka i kako ima troje dece i kako je zaradila pare na onu stvar. Aha. I snimila je pesmu i sad je ona svuda po medijima kao predstavnik neke LGBT scene i ta LGBT scena, odnosno ovi iz Pride iz tih organizacija, je guraju kao neki primer samostalne žene i ne znam ti čega, dok naši umetnici, koja je pritom Bosanka iz Nemačke, opet kažem, nema veze što je Bosanka, nego nije živjela u ovom gradu, a kamoli u našoj zemlji, u Kuršumli ili nemam pojma, ja, Negotinu, naravno, mislim, nebitno, u Beogradu najmanje ima problema, gej ljudi u Beogradu najmanje imaju problema, najviše imaju po nekim varošnicama i nemam pojma manjim gradovima ili selima, kako god. Znači, mi treba da napravimo neki fokus da ljude prebacimo taj neki svet koji je u hejtu prema gej ljudima, ne treba mahati ženom koja priča za sebe da je prostitutka promenila pol da bi se krestala za lovu. Kapiraš, kad bi prebacili nekog, evo konkretno Alek Zeina koji pravi tu predstavu, na primer, koji čovjek i da neko pogleda tu njegovu predstavu, ko nije, ja, ti, ja razumemo sve. Apsolutno, ali mi treba da dopremo do onih ljudi koji zapravo ne kapiraju to i onda se njima na tacni daje neka koja je došla, prostituisala se po Nemačkoj i došla ovde sad i mlati pare po Srbiji jer isti imala spot, ne znam, i kao ona se kreše za 500 evra za sat vremena. I onda se oni još više zgražavaju nad tim, kapiraju. Da, i onda kao... I to je jedno brzino kolo iz kog se zapravo ne izlazi. Zato što je to, mislim, ja stvarno opet ponavljam, ne znam o kome se radi, niti osuđujem apsolutno bilo koga, bilo šta i bilo koga. Ne, ne, osuđujem ja nju, neka se ona radi što ga hoće, kao naravno. Samo mislim da to potencijalno može da bude baš ono zbog čega mi dobijamo, mislim, Mika, ja iako sam, jeli to što se kaže, straight, osjećam se negde kao deo te zajednice, onda kad kažem mi, mislim, generalno, mi queer ljudi, prosto to, mi koji smo to, saveznici ili šta već, saveznice, baš ono što mi želimo da izbegnemo. U smislu da je to ta neka predrasuda da je takav, da smo mi takav svet, što nismo većinski, nego je to sad izolovan primer, pretpostavljam, i koji može nekome ko nije i ko je protivnik, ili ne znam, ono, Boško Dveri i ostale diabole, pa da to uzimaju kao primer, kao da se strlja što... ovim koji tako su, je, da kaže, pristojan svet upravo, na nos, kao. Upravo. I sad, znaš, i ja sad, naravno, tu nemam, ako opet ponavljam, ništa protiv, super, ono, posebno ako to voli, ako je se to dopada, ako je to nešto što nju radi, neka to radi, apsolutno, samo što mislim da sigurno postoje svetli i bolji primjeri, mislim da se ne lažemo, negde prilično bili otvoreni prema nekim stvarima mnogo rano, a to je prema trans ljudima, jer mi zaboravljamo da smo mi čitave 90. proveli, mislim, ne mi kao ti i ja, ali govorimo o Srbiji, Bosni, Crnoj Gori uz jednu Kleopatru. Da. Da je... I ona Vesna Versace, kako se zove, pa da. Da ne pričamo uopšte o Merlinki. Merlinka, dobro. Da. Merlinka je ipak deo underground kulture. Dobro, ona je ono, subkultura. Ali opet je ona bila na televiziji, znači nije bila neko ko je potpuno nepoznat. Ali tu je sad kao i Boki 13,
koju nikad nisam čula. Pa da. Nešto sad preterano protiv nje, njega, ne znam sad stvarno koje su pronouns. Sad je on. Sad je on, da, ne znam koji su kao pronouns koje koristi, jer se stvarno trudim da se maksimalno, da ispoštujem pronouns koje Naravno, ljudi koriste. Naravno, da, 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 isto. I, mislim, u tom velikom bratu, ja se ne sjećam da je to bilo nešto što je ljudima drastično bolo oči. Paralo uši, da, ili bolo oči. Ili paralo uši. Koliko su postupci, na primjer, nekih žena? Pa da. I sad se tu dešava da, da kao... Sam se ja, recimo, u potpunosti posvetila toj borbi za... za LGBT neće prava. Bez nas. A gde će, to je ti to. A u stvari sam potpunosti zapostavila neka ženska prava. Neka to je prava nekako mene uvek, lično. Ja sam pravio izložbe za, prvo izložbu za ženska prava, onda su mi Sprite zvali da se to njima mnogo svidelo, pa sam pravio i za gej prava. Da. Znaš, kao nekako je to povezano. Idemo sada u, na različite frontove. Na različitim frontovima treba da se borimo, jer kao, i sad baš diskutujemo nedeljama o ovom suđenju Johnny-a i Amber. I ja sad onda, znaš, kao, treba da kreiram svoje mišljenje o tome, jer sam ja ipak neko ko kao ima svoje mišljenje o svemu, jer je meni sve u startu delovalo kao da smo mi na strani Johnny Deppa, što je meni kao ženi, feminiskinji, prilično neobično. I onda sam bila u fazonu, čekaj, ajde, da malo ipak... Da proprati malo zbiljnije, da. Malo zbiljnije, malo se sad i kao... O to što se desilo, da ona možda jeste vršila fizičko i psihičko nasilje nad njim, nećemo uzimati jedan izolovan slučaj da se vratimo na to jadni muškarci. Pa da, da. Znači, što se sada dešava? Znači, sad se apsolutno dešava i sad se opet stvara taj narativ kako su žene nasilnice, a da se ne lažemo, i on je vršio psihičko nasilje nad njom. Ne, ja mislim da za svaku svađu potrebno dvoje, tako razumeš je. Kao... I za svaku ljubav i za svaku svađu je potrebno dvoje. Sad, tu imaš naravno razne teme, ti sad imaš frajera od 40 koji uzmu klinku od 20 pa krenu da je rasture mozak od 20 pa je uništi. Ali pazi, ova Amber je žena koja ima svoju karijeru, koja ima svoj novac, nije bez novca. Tako je. Nije ono našao neku striptizetu pa je pokupio, pa sad ona njemu, ne znam, baš otima lovu, kao okej, okay, kao da, ali mislim... ti si joj i plaćao kao što si plaćao. Imamo i te frajere koji jure sad, koji su godinama mlađe ribe, pa kao, brate, pa ti... A imaš i pa plati, mlađe? Ako ti imaš 50 godina i za 50 godina nisi našao, spoznao ko je sponzoruša, ko je kurva, ko je šta, onda i treba da te odradi za lovu. Tako je. Mislim, kao. Slažem se sa tim, u potpunosti. Znači, što mi opet s druge strane opet jezivo i da takve žene narativ. Tako funkcionišu, yes. Znaš, kao. I meni je potpuno jezivo da se sad stvara taj narativ jadan Johnny Depp. I sad mi svi treba kao, da sve yes. Kao treba da patimo zbog toga što nekakav, kao, mislim da se ne lažemo, milioner, ono, koji je očigledno kupovao svojim... Pa i ostrvo je kupio, mislim, o čemu pričam. Svojim... One je nemoguće, one doći. U smislu, kupovao je, ne znam, poklone od 8.000 dolara svom butleru. Pa da. I onda kaže, 8.000, kao, pff, i više. Pa da. Butler. Znači, pa butler, da, to kaže, pa znaš. Da. Prosto on je toliko i negde razmazio svoje... Ja sad, da li je on dobar čovjek, da li je on loš čovjek? Potpuno je irelevantno za ovu priču, pa ne, ali ja samo vidim, je taj kao narativ, oni... ja, sad je on jedan muškarac, to su oni što kao, kakva je prava žena, a šta je sa pravima muškarcima, pa da se ne lažemo, muškarci, cis, white, male, heterosexual, ima apsolutno sva prava, dok svako drugi ispod njih, sa jednom promenjenom, već gubi na vrednosti. Da, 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 da.
I da sad, znaš... Pa to ti ono kao i u seksu, kao frajer uvek kaže ja sam joj kresnula, kao nikad riba nije njega kresnula. Znaš, kao... Kako koja riba? Ne, ali još ti kažu, za seks je potrebno dvoje i niko nikog nije tu kresnu, kresnu si se dvoje ljudi. Znači, ne mogu ja tebe da kresnim ili ti mene, kao, znaš, kao, možemo... Naravno, da, možemo ili uzajamno da se zezamo, a ne, kao... Tako je, slažem se sa tim u potpunosti. I to mi je ono, uvek mi to zapara uši, znaš, i među mojim nekim ortacima, ja nemam te neke frajere sad kao ortake, kao batice, manje više imam neke, ali ne u velikoj količini, onda mi to uvek ono zapara, kao šta si ti? Kao, a onda, znaš, kao riba ga posle 20 dana šutne i onda sedi kući i hoće se ubije, kao. Da, to ima ovaj, to je jedan komičar davno rekao, you don't make me come, I make me come, jeste muški komičar, ali... Pa da, to je to. To je ono... Da, to je univerzalno. Znaš, kao moraš i ti oko sebe da se potrudiš, saznaš neke stvari. Naprimer, mislim, kad smo već na toj temi. Ali prosto, da, eto, to je ovaj, u suštini to. Da. Hajde se vratimo malo na te, uvek mi je zanimljiva ta tema, kako si krenula u grad, to mi se tako nekako uvek vraća i to vreme koje je zapravo od tog polaska naše kao klinci, ja sam stariji od tebe, ali verujem da smo u istom nekom tom zaletu bili. U istom smo zaletu, i ostaješ tu u ovom gradu, ne, nisi od tih što, Gorko, imaš toliko godina i dalje izlaziš i grad se menja i sad svi imamo tu novu, ne novu, odnosno staru generaciju ljudi srednjih godina koji su kao, a ništa više nije kao što je bilo, ne mogu da izlazim. Valjda je prirodno da ništa nije kao što je bilo. Da, valjda to jeste prirodno, apsolutno. I to je jedan moj poznanik, njegov, ono, oni su kao stara beogradska porodica i njegov deda je imao neku čuvenu pekaru i došlo, onda on nasledio otac, pa on od oca. I onda se pojavila žena koja ima, ne znam, u tom trenutku 90 godina i kaže, pa ove kifle nisu iste kao pre 60 pa, godina, a on je pita, a jeste vi isti kao pre 60 godina? Doduše, sada se dešava, i ajde da stvarno se potrudimo da ovu priču ne okrenemo na politiku, apsolutno, da. Ali sada se uvode zakoni koji uopšte nisu, ajde da kažemo, clubbing ili nightlife friendly. Da, da, vrlo su nacistički, gotovo. Vrlo su onako rigidni ti stavovi, da ti u suštini u Cetinskoj možeš do 11, u nekom baru možeš do 12, eventualno do 1 da puštaš muziku, ali vrlo retko gde, znači vrlo, vrlo retko gde može do 1. I sad dolazimo do toga da ti imaš, mislim da se ne lažemo, mi svi beogradski klaber ili kako god da nazovimo to, jeste se promenilo. Zatvorila se cela mladost, ludost koja jeste jedna... Da, to je cela jedna epoha, da. Epoha izlazaka. Išli mi manje ili više? Išli u mladost, gadost, ludost, nebitno, ali kao to je bilo uvek tu i mogu se dođeš kad god hoćeš. Kad god hoćeš i da nađeš neki sadržaj za sebe. Prosto ima si toliko opcija, da li ćeš... A to nam je kao druga kuća, misli to, mladost, ludost, Bena, Kiba, još tu par mesta. Jeste, ja sam već tako i tamo radila, moja osnovna druga kuća je 2044. I da, ali na 2044 se ne ide pre jedan, prosto to je neki... Ja nekad sedim kod mene kući do jedan, pola, dva, u dva krenem od kuće. Tako je, dva kreneš od kuće, zato što sad više nemaš gde da piješ piće. Ne, znaš šta, ja, evo, na primjer, radim u salonu do, ne znam, 8, pola 9, dok dođem kući, izvedem kućiće, to je već pola 10. Dok ti dođeš, na primjer, kod mene, dok se mi okrenemo, popijemo dve čaše vina, ovo ono, pripremimo, dospremimo, to je već u najmanjem slučaju... Dve čaše, flaše, kako kad. Ne, ali to je već pola 12. U koji kafić sad idemo ti ja u pola 12? Nego popijemo još jednu flašu vina kod mene i jedan pola 2 kre. I onda ti jedan već ošamućeni, da se tako... I dobro raspoloženi. Ljubazno izrazim i kao suptilno izrazim. I ti onda tek onda ideš u klub. A ja volim malo da imam taj kao... Pre party. U klubu, kao volim nekad, znaš, poznaš nekad nekog novog, nebitno... Da, ranije si izlazilo do 8, 9, kreneš ono na piće ovde, na večeru ovde, pa na piće ovde. Mada sam ja u poslednje vreme sam primetila da čak i meni, kao volim da izađem, pod vrlo kontrolisanim uslovima, meni kontrolisanim uslovima,
ali kao na specifično mesto, ali prije mi da sedim sa prijateljima kod kuće i da kao pijemo kod kuće. Pa da, pa da. Ali to je zato što nemamo te kafiće. Seti se ranije, ne znam sad da li si ti išla, na primjer, u Guli, pa smo imali ovaj dole, kako se zvalo ono, City Pasaža dole kad siđeš, pa levo. Omen. Omen, pa smo imali Kinić, to su svi bili bar klubovi, zapravo. Tako je. Bar klub, to je pravo. Tako je, tako je. I to je radilo i ponedeljkom. I ponedeljkom to radio i ponedeljkom, ne znam, do dva noću, ti svratiš u 11, sretnemo se, ne dogovaramo. Super, da, po dva. Piće dva, tri, i posle da li idemo dalje ili ne idemo, ili se rastajemo, ili idemo šta god. A sad prosto više nema, nema tog klavinga preko nedelje. A mislim da to zapravo i pravite neki, da prosto mi sad i drugo je kad ti odeš u klubu dva noću, tri, preglasna je muzika, svi se mi izgrlimo, desi, ali ne pričamo. Ali nema te razmene, znaš, koja je vrlo bitna za grad. Tako je, nego ti dođeš, džuskaš, piješ, provedeš više vremena u razgovoru sa konobarom šta ćeš da popiješ, nego potencijalno sa nekim... Da, da, s kim si i došao, a kamoli kog si upoznao. Jer ja, recimo, ja, na primjer, ja imam svoj bar u koji izlazim, gde izlazi moja ekipa, ali to nije moja clubbing ekipa. Da, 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 to je lokalnog tipa. Drugari lokalnog tipa koji svi imaju 40 godina i koji ne idu dalje. Oni do zadnjeg trenutka, do zatvaranja su u Daliju. To je moj, jeli, moj kućni lokal. Ja, Dalija je strava, nekad sam samo izlazio. Upravo. Ali sad je kao, to ima svoju ekipu, oni mogu da, ono, može, vlasnik se promijenio, ali priča i dalje. Ista muzika, ista ekipa, svi smo tu isti. Da li ćemo mi doći, da li nećemo doći? Da, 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 pa to je, kao nekad što je bio onaj sačulatac koji je radio, beskreno je radio. Beskreno, ovo ne radi, beskreno radi do 11. muzika. Ali onaj sačulatac je isto, znaš, svako dođe da ti odavde, ja odande, ovaj odande, u 7 ujutru, ma pričamo ome, onda sutra imamo sastanak, smislili smo, ne znam, umetnički projekat, šta ćemo da radimo, kao nebitno, žurku pravimo. Pravimo žurku. I mnogo je bilo to, mnogo je bilo više razmene zapravo, ali... Ali imam sad jedan jako zanimljiv budući projekat koji još uvek nije dobio svoj final izgled. A to je da moja prijateljica koja drži inače guvernanta bar u Balkanskoj. Da, i moja prijateljica. Tako, naša. Pa znaš, da, sve delimo. Delimo sve na pola. Osmislili smo, to jest one su osmislile, imaju kuću na Ledinama koja ima bazen. I onda smo mi smislili da od nekog juna meseca pravimo neke događaje nedeljom tamo. Naravno za malo izabraniju ekipu gde će biti muzika, hrana, piće. Znaš, kad je kuća, ipak mora bude malo zatvorenijeg tipa. Zatvorenijeg tipa, tako je. Ali mislim da tu apsolutno je nešto što bi tebi bilo zanimljivo. Da se sunčamo, da pijemo uz bazen, da... Da, i onda se rađaju drugi... Drugi ideja, mislim da je to nešto što bi moglo da bude lepo, malo izolovano je, može da se divlja, ambijent je skroz zanimljiv, tako da mislim da postoje tako... Pa to mi zvuči sjajno. Tako da možemo taj projekat da podržimo. Da podržimo. Hoćemo, ja sigurno. Jer znamo da će sigurno prvi biti 4. juna, recimo. Pa sjajno, eto. Tako da to se to je nešto čemu se radujem u budućnosti. Da, pa hajde, da se potrudimo da te žurke budu dobre pa da to postane onako neki, kako se kaže, nešto ispeljeno. Da ide. Neki šablon. Da. Van šablona. Pa je, zašto je fora? Zato što ja znam i po sebi, ljudi iz centra grada je jako teško pomeriti. Meni uvijek najteže se pomerim negde. A onda odem i onda kao, ja, vau, ovdje je strava. Ovdje je super. Da. Na meni je zašto ja često idem recimo u Novi Sad. Vrlo često idem u Novi Sad i tu imam baš i puno prijatelja i kao, znam svako mesto koje valja overiti i sve to. I onda kao, kad sam počela da idem u Novi Sad stalno, to je u ove poslednje 2,5 godine od kako je COVID, jer pre toga sam radila u klubu i nisam imala vikende,
shvatila da stvarno ima nekih dobrih stvari, ako se malo... Jeste, jeste. Malo istina. Ja znam, ja imam rođake u Kraljevu, recimo, i oni imaju mnogo dobru muzičku scenu, iako je Kraljevo kao grad, mislim, jako mali, tone, ali nažalost. Ali meni je super, ja kad sam bila u Kraljevu... Ali oni, ja kad sam bio klinac, ja sam tamo uvek odlazio, uvek su bili dobri ti kafići da se promuješ, minguješ. Ja sam do nekoliko kafića sa potpuno dobrom muzikom. Da, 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 fenomenalno. Ja sam, do duše, seli smo, mislim da se ta kafana zove Mali Pariz i da to na tom njihovom okruglom trgu. I mi smo seli tu i u prvih, ja ne znam koliko minuta, ali bukvalno u prvih nekoliko minuta, ja sam tek prvi put došla u Kraljevo, davno je to bilo, 2012-13. Kod prijateljice sam došla za Uskrs i mi smo seli i mi smo tu kao nešto pričali. To je krenulo nešto da se dešava, ispostavilo se da su se dva tipa potukla, ali u 10 minuta. I da su, znači, doslovno cela dva stola puna pića prolili na mene i drugaricu. Ali doslovno dva, znači kao cela. I ja sam bila u fazonu, obožavam Kraljevo. Ovo je fenomenalno. Ovo je fenomenalno. Znači to, to je pa, tip zabave koji mene interesuje. Pa ovo bebi doli, ja kad su opuštali muziku ovo sad pred korone, pa su sad se zaustavili. Njoj je sad mama stara, pa mora malo više time da se bavi nego da sa mnom dočekuje jutra. Da. Ove, mi smo isto počeli, baš to malo pre si pomenula, pubera i u Novom Sadu. Isto smo tako nešto skeptično otišli, fenomenalno smo se proveli. Pa fenomenalno je mesto. Publika je bila sjajna, ljudi su fenomenalni. Su napravili, ne znam, si ti tamo bila u onom Duh koncept store u Kruševcu. Nisam, ne. To je isto neko mesto u Kruševcu, kao Baby Doll, ja idem u Kruševac, možda zamisliti, kad u životu nisam bila i ona, da, nikad nisam, a kamoli ja. Ovaj, isto smo bili par puta i fenomenalno su se proveli. Ne, meni je to, u Novom Sadu imam svoje. Tako da sad smo ono kao pabera, u fazonu krenuli to kao, ajmo malo da, znaš, kao ne moramo samo u Beogradu, ovde smo kao ono jednomesečno u Gajbi i nešto ono u KPTM-u par puta. I znaš, kao... i Zapajca malo i to je nama tu, kao, znaš, ono kao kod kuće, ali zapravo malo isto kad se otvoriš, kao mnogo ima dobre energije i ima, željnih absolutno. Ljudi za nekim ovaj, za prosto da dožive nešto što ne moraju da dolaze u Beograd. Tako je. Da bi ono... Ne, meni je super, meni je to fantastično da ti imaš kao potpuno scenu koja je odvojena od beogradske scene. Ima u Subotici, evo sad sam baš nastupala na nekom festivalu u Subotici koji traje od 4 dana, možda je mogao i manje, Studfest kao studentski festival u pomoć opštine, to su neki jako mladi ljudi sa jako malo sredstava, jako malo drugih resursa uspeli da naprave nešto što će nekad možda biti. Pa to je bit nešto da se zapu... Ne znam, neće biti naravno novi Exit i novi La Fest, ali nešto što potencijalno može da bude zanimljivo i kvalitetno. I isto kao što ti kažeš, kad bih ja išla ikad u Suboticu, otišla sam u Suboticu, oduševjela sam se, to je najlepši grad u Srbiji. Da, ako da, mene pitaš, to je prelepo, to kao da si ne znam, kao da nisi u Srbiji. Potpuno je neka, čak ne ni ono klasično austrougarska, nego neki totalno drugačiji pa, vibe. Pa tu kao iz Beograda koji smo kao stalno tu nekako smo blago... Ja sam uvek kao presrećen što živim ovde i tu na mestu gde živim i potpuno obožavam, ali kao tu negde sam sebe, nekako sam skapirao da sam sebe negde tu i zatvorio, znaš, zato što... Ograničili smo se, da. I još ja ne vozim i to je veliki problem. Isto, I onda ja gde god treba vozim. Da idem, onda moram vučem nekog s kolima, onda, znaš, dok kao... Dok sve, da, ali ja sam sad, evo, heavy. Kao moram da ovi su sada trenutni koncept, pošto sam naravno sad 700 puta išla u Novi Sad. Pardon. Nismo uzeli vodu, pa sad možeš i da se ugušiš. Sad će se ugušiti u emisiji. Ja se izvinjavam. U Novi Sad smo išli Sokolom. I stigneš za 35 minuta, svaki put. Stigneš za 35 minuta. Meni je to van... Kao, meni treba 15 minuta trolom do Prokopa i od Prokopa 35 minuta, ja sam za koga, 50 minuta
Da, da, s mesta na mesto. U Novom Sadu. Ja sam sad bio 7 dana, ali nisam išao Sokol u Bodnicu. Znači, apsolutno. Sokol je budućnost. Nije mi je usputa nova železnička stanica nikako. Da. Kao, ja sam ja ovdje na Dorčulu i onda kapiram dok odim do tamo, već sam ovamo, kao, znaš, i onda. Ali morat ću da Prvo, da, iznenadit ćeš se prijatno. I divan je Novi Sad. Ja sam zapravo prvi put u životu sad proveo nešto. Imao sam fenomenalne prijatelje koji imaju jednu božanstvenu kuću u Novom Sadu, duše više ne žive tamo. I onda ja kad god sam tu išao u Novi Sad negde puštao muziku i zajedno smo puštali, mi se odmah direktno odatle zatvorimo u tu kuću i onda provedem tu 3 dana i direktno se vratim u Beograd. Jasno, i sad da. Kako smo Viktor i ja bili na Fashion Weeku tamo gosti i onda smo preko dana imali malo stuka i prošetio. Kažem, Bože, vidi kako ovde zelenilo, mi živimo ovde u Beogradu, u betonu. Zelenila, pojesti, popit, te neki ljudi tamo ugoste potpuno ničim, ono, iako te ne poznaju, ne znaju ko si ti, ne zanima. Uživali se. Ali stvarno ima puno mesta, ono, koje stvarno su vredna pažnje. Da. Ne samo u Novom Sadu, nego u celoj Srbiji, naravno. Sjajno. Čekaj, a što si napravila revoluciju za Ekstrem Intimo, znači meni su svi kao ceo Instagram i ono kao, tvoja drugarica Vanja se posvađala i njoj odgovaraju. U stvari naši ljudi se ni na šta ne žale, ja sam to tako nekako doživio. I sad kad si se ti žalila i objavila da tebi neko odgovorio nešto na tvoju žalbu, da, pa to je bila zapravo revolucija. Da, je opšte, nego... opšte ludilo, zato što je ta kampanja predstavljena kao... Jeli, meni kad pogledam, body pozitiv. Kao, ajde, možda stavili su devojku koja je možda malo krupnija i ženu koja je možda malo starija, ali je vrlo jasna ideja. Da, za sve ima nešto. Da je to kao, ajde, body pozitiv. I ja sam bila u fazonu, mislim, jel imate vi veći broj od XL? Jer ja sam očigledno veći broj od XL. I jer kao bila sam u fazonu, ok, možda sam ja malo agresivno pristupila jer sam bila u fazonu, vi imate veći broj od XL ili se samo blamirate, mislim. Pa dobro, sa ali da, kampanjom. Kao. I oni su bili u fazonu, pa kao ne imamo, ali kao imamo brojeve, ne znam, od 38 do 44. Što kao, čak nije ni... Nije ni XL. Znači, nije ni XL, nego je L. I ok, i ja sam bila u fazonu, dobro, ne razumem, ali kao ovo je pogrešna kampanja, pogrešna strategija, mislim, sve je pogrešno, sam potpuno malo i potisnula što sam ja tu sve napisala, ali znam da je vrhunac neukusa stvarno bio kad su oni meni napisali, pa dobro, ako nema za tebe, kao komodni su krojevi, kao mi smo jako ponosni na naše krojeve, ja sam mislila, koje krojeve, druži? Znači, moja drugarica koja je mršava i 1,83 m, ne može, kratka je vaša pidžama, znači nešto da, nije. Da, niste, prosto nije, kao, to. Okay. Pa kao, slobodno vi dođite kod nas, sigurno smo da ćete naći nešto za vašu prijateljicu. I ja sam bila u pozornu. Da, kao. Come, okay. This is going viral. Znači, kao, u stvari nisam ja, iskreno da kažem, nisam očekivala. Nisi znala će toliko da ode. Ja stvarno nisam očekivala da to ode toliko dođavola, da je toliko ljudi to skapiralo, da bi se na kraju ispostavilo da je opet muškarac koji je pisao te komentare s kojim sam ja bila u komunikaciji, opet to, cis white male, on ne razume problem ženskog tela i ženskih veličina. Znači, čovjek nije dizajner, on je direktor marketinga firma. Pa da, ali da loše radi marketing. Pa sad, da, ali on loše radi. Svi su bili u fazonu, što si ti zla? Mislim, i to je potpuno otišlo toliko dođavola, jer su ljudi meni počeli da prete smrću zbog toga. Znači, to je potpuno otišlo nekom sumanutom pravcu, ali da ja nisam mogla više ni pozitivne, ni negativne komentare. Kao, ajde uzmemo, da kažemo da sam ja dobila 2000 poruka, što jeste otprilike neki bilans, da je od 2000 poruka 400 bilo jako loših poruka, ali ja ni ovih 1600 pozitivnih više nisam mogla da podesim. Pa da, podećeš. Jer sam bila pod tolikim pritiskom. Da su mene zvali sa svih televizija, daj izjavu, kome ja i zašto imam da dajem izjavu. I pristala sam jedino na ono, Nova S da imamo kao duel, ja sam tad radila, nisam mogla uživo da dođem, samo sam se uključila. I tu sam
lepo rekla, pošto je rekao kao mi se kao trudimo da prikažemo prirodnu žensku lepotu, kao da nije photoshopirana, da, znaš, kao nije bitno da li ima bore ili strije. Ja sam rekao, ja se izvinjavam, ali stvarno, šta ga će briga, da li si se photoshopirala ili nisi. Da li nisi, kao nije to poenta priče, da. Da li si, mislim, kao, to je to. Tako da suštinski, ne znam, da, napravljena je tu mini revolucija. Pa dobro, lepo da si vidim ih malo... Da su drugi brendovi postali malo svesni, govorim o modnim brendu, znači brendu garderobe, pa... sad da li je to moda, da li je to brand, nešto što samo se nosi, što god, što se nosi brand garderobe, postali malo svesni i vidim da je počelo od tad malo više da se forsiraju veći brojevi, čak i u reklamiranju, što nije bilo nešto što sam primećivala pre. Da. Ali se otvorilo, znači da se očigledno otvorilo tržište za devojke koje nisu standardnih veličina, kad kažem standardnih veličina, ne mislim samo, pošto svi uporno misle da je to o meni, za mene, u smislu... Da, pa ne mora da bude samo tvoj oblik tela, može i... Meni su se javljale većinski devojke koje su sitne, koje nose XXS, javljali su mi se manekinke. Pa evo, Andrijana Belović se javila sa, ja ženu nisam kupila farmerke i trenerku sebi 10 godina, jer ja sve što kupim je kratko. Pa da. Znači, problem je toliko veći od mene i toliko izvan toga što sam ja uradila, ili kako već to nazvati, da prosto, da se ne poštuje jedna različitost, se ne prepoznaje. Sem nekoliko brendova postoji gde je to kao... U Srbiji kao imaš, ne znam, 3 radnje, nećemo ih sada reklamirati, ali koje većinski, ako imaju nešto u body. Da, znam. I prosto postoji... Ali taj, znaš, mi smo narod koji se ne žuri ni na što tražiš. Hiljadu puta si sigurno sedela kafu bez mleka i on ti donese s mlekom konobar i onda kao aj da je, ne veze, popiću, znaš. Pa nije dobro, možda sam ono, ne znam, intolerantna na laktozu. Pa ja sam konkretno rekao tu kafu zato što se meni to stalno dešava, jer oni donose po defaultu i ne slušaju što ti naručuju. Ne slušaju o čemu se radi. A s druge strane ti plaćaš svojim novcem to što si naručio. I onda svi stalno, zato što ja stalno dižem neku frku, halabuku, kad me brend... Pa neko mora. Neko mora i onda ja ispadam ono, klasična Karen intensifies. Znači ja sam uvek ta koja pravi najveći haos oko svega, sa Ikeom, sa VIP-om, sa... Pa ne mora, ja sam isto u tom fazonu, isto se svađam za sve, mislim konkretno zovem i žalim se šta mi ne odgovara. Tako je, ne, sad imam i novu foru posebno na Twitteru kad vidim da se neko jako nalupe to gluposti, da ono priča neke nekontrolisane stvari. I sad da imam novu foru, da im kažem, za vas je, mislim, da je pola Rivotrila. Idealno. Za vas, Boga mi, koliko vidim, ja bih vam preporučila ceo. Nekad i 2 puta. Pa da se smire ljudi, svi smo ludi, ali brate... Svi smo ludi, ali kao neki ljudi stvarno onako, Znaš kako, zadnje vreme je došlo kad smo mi postali normalni, razumeš kao? Ja isto u poslednje vreme mislim, gledam te neke normalne ljude kako su potpuno izgubili... Normalnost. Toliko si da smo mi, cijela moja ekipa koja se uvek smatrala kao... Opaljenim ljudima nekim. Mi smo ti koji kao, imamo normalne poslove, znaš kao, živimo normalno život. Pa ne, zato što naučiš, ti kad kreneš, ja tako sam pričao i na primjer o drogi. Ja mislim da ljudi koji, da mnogo je bolje da ranije kreneš, ako hoćeš da konzumiraš nešto, da isprobaš, da, kako to kažu u Ameri, da se pronađeš. Ja znam svi ljudi koji su kasno počeli da se drogiraju, ne znam, u 40-im, svi su se ozbiljno navukli, upropastili karijeru, upropastili lovu, upropastili život. Tako je, da, to jeste apsolutno nešto što sam ja. Prosto kad se ulazi u grad, ne mislim samo na ovaj naš divan grad, nego generalno u izlaske u ovo, ono, moraš da imaš neku slobodu i moraš da imaš neki strah od svega. Tako je, ali opet ja, pošto sarađujem blisko sa jednom nevladinom organizacijom koja se zove Regeneracija, i Regeneracija se bavi jednom jako zanimljivom temom, a to je... Znači, politike o drogama i harm reduction.
u prevodu na srpski jezik, oni tamo idu, znači ne pričaju ono o legalizaciji, ali na nivou sa našim državnicima, ministarstvom zdravlja, ministarstvom omladine, pričaju o konzumaciji opojnih narkotika, alkohola i ostalog, a harm reduction je jako bitan deo. Oni recimo na većini festivala imaju svoj štand gde oni u stvari vrše edukaciju korisnika narkotika u smislu kad ti je, kad imaš 20 godina i drug ti je debil koji je pojeo 4 ekstazija. Šta da radiš? Pa da. Šta da radiš da mu pomogneš? Ili šta sam sebi da radiš ako preteraš sa nekom vrstom zezanja. I prosto to kao on, mislim da oni bi valjda trebalo, ukoliko sve bude kako treba, da imaju isti ovde jedan event. Sledeće nedelje, to bi bio četvrtak, ne znam koji je to datum, 2. jun, čini mi se. Sad naravno to treba da se potvrdi, ali pratite kad se dorčali i regeneraciju, znači NGO, to ćemo obrazno da dođemo šta se dešava. NGO regeneracija. Zato što mislim da je to kao, da su to bitne stvari, da kao i u tim stvarima koje nisu puno pametne, budiš pametan. Pa naravno, to je, ko imali smo onaj jedan period kad su ona deca od 15 godina od ekstazija, jedno za drugim samo... Samo, da, njih nekoliko, zato što su konzumirali po 20, ali prosto to je ono, to oni iz regeneracije jako lepo objasne na jedan vrlo jednostavan način. Baš kad je ekstazi u pitanju, jer je to najpopularnija... Ma najdostupnija. Najdostupnija. Najdostupniji narkotik. Tvoj organizam, tvoj mozak je čaša. I ti možeš do jedne granice da napuniš čašu. Kad je napuniš, čaša je puna, ono sve preliva, tebi neće biti bolje. Pa naravno. Od toga. Znači, tebe samo druge okolnosti, što se toj deci koji su uzeli po 20 ekstazija, njima je loše od drugih loših kalija u organizmu u tom momentu. U tom konkretnom ekstaziju, tako da mislim da ima... E pa zanimljivo je taj tvoj event, ako to bude da mi javiš, došao bi to da vidim. Apsolutno. I hajde da se vratimo vreme malo na naše prije teme, odnosno šta planiraš sad za leto i kako žurke, šta nas očekuje, kakve su tvoje prognoze za ovo leto, pored ove kuće koju si mi otkrila kod Vladice. Kod Vladice i Jane. Ja vidim da ćemo tamo mi jedan deo leta, da ćemo se tamo družiti. Pa dobro, svakako je plan Exit Festival, tu ću sam u subotu, to je 7. 8. 9. jula, nastupati prvi put svečano s mojim velikim prijateljem Peterom Portmanom. Radit ćemo back to back i moram da kažem da sam jako uzbuđena, tako da nadam se ko gleda ovo i bit će u subotu na Exitu, dođite i za to znam da se nećete pokajati, jer već smo u pripremama mesec, to je skoro dva u napred. Ozbiljno ste se potrudili, znači. Ozbiljno ulazimo u visijske pripreme za taj set, tako da to je trenutno ono čemu se ja najviše radujem. I to, odlasku na more, a onda ćemo vidjeti šta ćemo da radimo. Onda nam kreće sezona od septembra. Tako je, od septembra. Onda ću te ja uzeti za, rekao sam ti za onaj projekat dole, o kome sad još nećemo pričati, to će se isto raditi preko leta u nekom momentu. Tako je. Da bude spremno za sezonu od septembra, oktobra. Tako je. Tako da, eto, svašta očekuje nas lepo leto. Hvala ti što si odvojila vreme za moju emisiju, moje pratioce. Hvala što si... Da nam javljaš sve što se, pa kako tebe da ne pozovemo, ti si gradska ikona moja. Što bi se reklo, kako bi rekao naš reper Relja, ko si ti? Pošto dobro znamo ko sam ja. To, pa to je to. I lepo smo se ispričali i opet ćeš da nam dođeš i kad prođe te Exit da malo ispratimo i to i da sumiramo utiske. Da. Tako je. Hvala puno na pozivu, bilo mi je jako prijatno sa tobom i Boni.
Oni ovde, ja sam uživao s tobom i pre kamera, i sad za vreme kamera, i sad ćemo da nastavimo nas dvoje posle kamera, da razrađujemo naše teme. Tako je. Hvala što ste bili ove nedelje uz Čumuranje, gledajte nas ponovo za 7 dana, imat ćemo opet sjajne goste, kliknite ovaj mali subscribe dole, to nam znači, i pozdrav svima, ćao.